Dragi gledalci, dobar dan, gledate Fokus. Pošto je vlada takozvanog Kosova proglasila civilnu odbranu i Severne brigade terorističkim organizacijama iz američke, britanske i nemačke ambasade, saopšteno je da ta odluka nije doneta u koordinaciji sa njihovim zemljama. Situacija na severu Kosova i Metohije je jedna od glavnih tema dvodnevnog samita koji se održava u Briselu, a danas je potpisan ugovor između Evropske unije i Republike Srbije o učešću naše zemlje u programu Digitalna Evropa, čiji je cilj jačanje međunarodne saradnje i podrška ekonomskom razvoju. Interesantno je da je Evropska unija povukla poziv Prištini da potpiše ovakav sporazum kao deo mera koji Brisel sprovodi protiv Prištine. Pre svega o kosmetu, ali i o drugim temama, govorim sa mojim gostima, Dejanom Miletićem, direktorom Centra za globalizaciju, i Stevicom Deđanskim iz Centra za razvoj međunarodne saradnje. Navikla sam da drugačije najavljam Stevicu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Nabrala sam ovih nekoliko tema, a ima ih daleko više kada je kosmet u pitanju. Imamo novi Kurtijev predlog za rešenje problema. Imamo i Edija Ramu koji je predložio konferenciju koja bi konačno rešila situaciju na kosmetu. Tu je i Šolcova izjava o tome da izbori moraju biti sprovedeni odmah, koji u drugoj rečenici spominje i zajednicu srpskih opština. Pa, ajde da krenemo redom od ovoga što su organizacije za koje je Srpska lista rekla i da ne postoje, proglašene za terorističke. Pa dobro, mislim, jako je teško, mislim, kao i u normalnom životu, komentarisati ljude koji ne znaju šta pričaju. I onda ti dođeš u situaciju da mora da objašnjavaš. Šta možeš da objasniš Kurtija? Mislim, ne možeš da objasniš. Sve radi protiv činjenica, nerealno, protiv istine, protiv međunarodnog prava i na kraju krajeva njegov jedini cilj je da nema Srba na Kosovu i da nekako natera Srbiju da se zakači sa NATO paktu. To su dve stvari koje on želi i koje radi sve što može da bi isprovocirao tako neku situaciju. Ono što mi radimo jeste očigledno da ne dozvolimo da nas isprovocira, a svi ostali koji daju predloge, što je kao pozitivno, daju se neki predlozi, ti svi predlozi ni u jednom momentu, bar ja ne vidim, evo, ispravite me, ne uvažavaju interese srpskog naroda. Znači, osnovni interes jeste da kad nešto ispregovaraš, da se nešto i ostvari. Kad nešto ispregovaraš, onda niko nije zadovoljan sa pregovorima, ali jednostavno kompromis je napraviti. To je urađeno 2013. godine, pre 10 godina. Mi smo se nečeg odrekli, drugi su se nečega kao odrekli, mi naše ispunimo, oni ne ispune, što i nije čudo kad to ne urade Albanci s Kosova, ali je problem kada za to garantuju ozbiljne evropske zemlje i Sjedinjene Američke Države. I oni to ne urade, govorim naravno o zajednici srpskih opština. I posle 10 godina opet niko o tome ne priča, sem u drugoj ili trećoj rečenici. I sad kako da bilo šta pričamo? Završit ću samo sa još jednom stvari. Oni čak posle i kažu istinu kada su pritisnuti. Ne od nas, nego evo daću dva, tri primjera. Angela Merkel kada je pritisnuta da voli Putina i da sarađuje s njima, ona rekla, ali ne voli, mi smo njih lagali celo vreme da potpišu onaj Minski sporazum, zato što smo hteli da ojačamo Ukrajinu. Gabriel Escobar, koji je dao fantastične izjave i pokazao se konstruktivno je prošle nedelje na Atlantskom savetu, rekao, a zašto mene napadate, podržavamo Srbiju, kad smo podržali i izbore i priznali rezultate i hapšenje Srba. Znači, radimo sve u interesu Kosova i Metohije. Lajčak pre neki dan kaže, ali mi ovo mora da završimo do 2024. Imamo posle druge stvari koje imaju. Znači, oni kad su pritisnuti da slučajno malo uvažavaju interese Srba, makar retorički. Jer, pazite, ništa konkretno nije. Jer objektivno samo je retorički. Da, i sad mi imamo zaista tu promenu retorike, ali mislim da smo tokom ovog perioda i iza nas svesni da su samo na rečima tu se od Kurtija traži sve i svašta. I Kurti kao više nije miljenik, ali suštinski njemu je omogućeno da uradi sve. Kurti je tu eksponent u stvari jedne pogrešne politike u regionu i to je nastavak, kontinuitet
antisrpskog delovanja. To što se radi sa Kurtijem nije odgovorno samo Kurtija. On je neodgovoran i on je takav kakav jeste, ali nije odgovornost na njemu. Odgovornost je na tim diplomatskim predstavnicima i njihovom delovanju u regionu. Prvo, niko nije bio Evropsku uniju po ušima da preuzima odgovornost implementacije Briselskog sporazuma i uopšte dijaloga između Beograda i Prištine. Znači, mi imamo tu jednu čistu situaciju u kojoj je Evropska unija preuzela medijatorsku poziciju i garantovala sprovođenje sporazuma. Prošlo je 10 godina, proslavili smo, odnosno Kurti je proslavio taj jubilej nepoštovanja Evropske unije, međunarodnog prava, međunarodnog dogovaranja. Kakve su sankcije? Nagrada, dajte mu bezvizni režim, šta ćemo još da smislimo, ajde u Savet Evrope da ga gurnemo, sve ste to uradili. Šta je povratni rezultat? Pa je dalja eskalacija nasilja. To govori o jednoj kontinuiranoj pogrešnoj politici. Ako govorimo o neodgovornosti, samo trenutno... Ali, mi sad kažete pogrešna politika. Samo... Da li je pogrešna politika ili je namerno tako politika? Ne, ona je namerno pogrešna, ali govorim je promašena. Ajde, možda je to pravi izraz. Ali ovdje se radi o jednom kontinuitetu, ali ne može odgovornost da snosi Kurti. Njegovi mentori snose odgovornost jednaku ili možda i veću. Ja bih rekao još i veću. Jer su dozvolili, evo i samo ovo što je kolega Deđanski pomenuo Escobara, koji objašnjava da su oni priznali kao legalne, nelegitimne i nelegalne izbore, kao legalne, pod mitraljezima, u kontejnerima, na koji, i rekli su to je legalno. Nije legitimno, baš teško je sad priznati 3%, ali je legalno. Kakva legalitet? O kakvom legalitetu vi pričate tu? O čemu vi radite? Šta je ideja? Tu ima, neko mora da snosi odgovornost i kod njih. A da li je samo Kurti odgovoran? Pa i oni su jednako odgovorni. I za sve ovo što se dešava, eskalacija ovog nasilja i terora nad srpskim narodom, je i njihova greška. To kako će država Srbija da hendluje sve te odnose, to je, odnosno da se bori sa tom nepravdom otvorenom i dvostrukim standardima, to je sad na nama. Mi procenjujemo šta i kako. Ali što se mene kao čovjeka koji pratim taj amoralni pristup politici, ja ne znam kako oni imaju obraz i kako ih još niko nije smenio. To što oni umotaju u neku oblandu, pa obe strane su krive, pa... To nema nikakve veze sa realnošću na terenu i onim posljedicama koji takav odnos ima po bezbednost regiona, ali i po budućnost Evrope. Ovdje se direktno radi o stabilnosti Evrope. Ovo nasilje koje protažira Kurti i potpomognut tolerantnim pristupima je u stvari direktno drmanje stabilnosti Evrope, jer ako dva fronta izbiju dva žarišta u Evropi, a ja vidim i s Republikom Srpskom ti dvostruki standardi da se zakuvava se dole, znači ja ne znam šta oni hoće da rade u interesu Rusije. Pa ne mogu oni da obuzdaju nepravdom srpski narod. Mogu pravičnim pristupom da uspostave ravnotežu. A o kontinuiranim, nepravdom kontinuiranom, samo jedna frustracija i bes narastajući. Ja mislim da to, ja mislim da umjesto da predlažu da izjednače ono što se ne da izjednačiti kad je u pitanju destabilizacija regiona, prvo bi morali da vinovnike te krize kod sebe prepoznaju, da ih smene, to je s moje tačke gledišta, onda bi morali podhitno Kurtiju da zakuvaju čorbu koju on njima zakuvao. Jer u suprotnom, ja se smijeljim pomalo, jer u suprotnom, ja ću samo još ovo, u suprotnom, ovdje se ispostavlja da je Kurti u stvari projekat onih sila koje bi da ovdje izazovu dodatne konflikte, a nisam siguran da to zaista žele u Evropi da se desi. Sad vi ste beskrajno optimistični u tom smislu da će, da kažem, takozvana međunarodna zajednica, ali odnosi se na Evropu i na Ameriku, pre svega sad sebe da kazni zato što je nedosledna. To je malo verovatno da će da se desi, a inače međunarodni odnosi nikada nisu bili pravedni. I sad kako da se mi tu snalazimo i evo sad imamo najnovije. Znači mi svakog dana, ovdje svakodnevno ide ova emisija, znači svakog dana stigne nova vest. Ili je o novom hapšenju, ili je o nekoj drugoj vrsti eskalacije. Imali smo pre neki dan predsjednikovog sina kad je išao dole.
imamo sad proglašenje terorizma. Znate, kad proglasite dve terorističke organizacije, verovatno možete sve da pohapsite na severu. Teroristi proglašavaju za nekog za terorista. To je vrlo interesantno. Ali, vidite, ne radi to Kurti sam. Ili on najjači čovjek na svetu, pa onda sve zavisi od njega. On ujutru nazove... Mislim da je gospodin Miletić i rekao. Naslonio sam se na njega. Ili on zove ujutru Bajdena pa mu kaže šta da radi. Možda neko misli da je to tako. Ili se to radi malo drugačije. A to malo drugačije je da oni mogu da utiču ako žele. Imamo primjer, znaš, neko kaže, pa znaš, on je lud, ne može se utiče. Pa čekaj, bio je lud i pre 4 godine, pa ga je grenela disciplina i smenjili ga. Znači, mogu ako hoće. E sad je pitanje zašto sada neće. Zašto neće? Pa zato što misle da mogu dodatnim pritiskom na Srbe, koji prave tako što, eto, ovo je rekao Dejan je dobro povezan, znači i u Republici Srpskoj, znači svuda gde vršimo pritisak da pravimo problem Srbiji pre svega, naravno celom srpskom narodu, ali pre svega Srbiji, sa druge strane puštaju Kurtija da radi to što radi, jer je to katastrofalno napadati ljude, puca na ljude i sve ostalo što je radio, misleći na neki način da će da natera Srbija da prihvati da recimo da je Kosovo nezavisno. Iako je dobro, ali većina odgovornih političara, ili da ne kažem odgovornih jer se pokazuje da je relativno da li su odgovorni, ozbiljnih političara je svesno, na kraju krajeva to je i ambasador Hill rekao jednom prilikom. Jasno je da to priznanje je nešto što se verovatno neće nikada desiti. Poenta je u tome da se normalizuju odnosi i da ti ljudi žive koliko toliko... Ali ambasador Hill je ovde i bio je ovde i prilično zna situaciju ovde i on ima rezonski stav, da tako kažem, da iskoristim tu reč, nego što ima neko u State Departmentu negde koji kaže, ne znam, da ne imenujem bilo koga, koji drugačije to gleda. I sada pitanje je koliko je Christopher Hill i ima utice, verovatno da ima, da kaže, ali da li koliko ga slušaju, to je pitanje. Znači, ovo što mi ima, i to je sad odgovor na ono vaše pitanje, šta mi da radimo? Naše je da ne dozvolimo, znači, prvo, nikako, što je jako teško, da dozvolimo provokaciju. Jer nama se ne bi oprostilo ni zanoktica. Jednu stvar da uradimo. Znači, to ne smemo da uradimo, a da paralelno sačuvamo ljude tamo, ako odu svi odande, onda mislim, čemu služim? E sad, da li je to lako? Nije. Da li je to moguće? Jeste. Uz veliku žrtvu i stalno vaganje koja je linija koju ne smemo da pređemo i koja je linija koju ne smemo da dozvolimo Kurtiju da pređe. I mislim da smo to eksplicitno rekli. Znači, pogrom ne može da bude. E sada, treba tu praviti i to je to što radi vlast danas i ja je stvarno ne bi bio u koži, zato što treba stalno vagati između toga pritisak na Srbe i naša reakcija gde je taj balans. Kako da napravimo taj balans da ostanemo na putu, znači razvoja, evo, puta u Evropsku uniju, u kojoj vjerojatno neće nikad uđemo, ali idemo tamo, mislim. Znači, moraš stalno praviš taj balans i to uopšte nije jednostavno. I time ću da završim, daću primjer, pošto je gomila komentara bila, ja to već danima pokušavam da na svaku moje priliku gdje mogu da kažem kada je bilo za, kada smo uhvatili ove kosovske policajce, šta god da su, nemam pojma, 2 kilometara iza teritorije administrativne linije, ne 100 metara, nego 2 kilometara, gde je očigledna namera da nešto rade. Da sad ne licitiramo šta. Znači, da li da neko gubi, otmu i tako dalje. U svakom slučaju, isprovociraju. Šta smo mi uradili? Uhvatili smo ih, procesuirali, objavili svuda. To je ono što mi možda radimo. Gledajte, 80% sveta je pravedno. Znači, brine o međunarodnom pravu. I mi njima pokazujemo, pa mi to sigurno ne pokazujemo Amerikancima, oni to znaju. Ali mi pokazujemo našu snagu da možemo to da prepoznamo, da ćemo da sprečimo i pokazujemo drugima ko krši pravila igre. To je ono što nama pomaže. I onda sad, kad smo to sve odradili, sad se postavlja pitanje, a šta ćemo sa ta 3 policajca? Pa možemo ili da ih streljamo, što slažete se da nije adekvatno, a i nije pametno, ili da ih procesuiramo i da kao i svako drugo pustimo se brani sa slobode, znajući da nikad neće dođu da se odazovu tome. Ali smo pokazali šta smo imali, šta drugo da radimo. I da dodam još jednu stvar, mi imamo na zapadu jednog iskrenog prijatelja, znači državu prijatelja i državnika prijatelja, ima ih više, ali jedan iskreni, jeste Viktor Orban, Mađarska, s kojom imamo fantastičan razvoj odnosa ekonomskih, bezbedonosnih, u smislu energetike i svega ostaloga,
koji dođe i kaže, ljudi, daj da nekako ovo rešavamo. Gledajte, sad ni ja ne mogu u okviru Zapada ništa da kažem drugo, jer sad svi pričaju o njima umjesto o neformiranju zajednice srpskih opština, umjesto o pucanju na Srbe, umjesto na kesama na glavu koji ih stavi tuku, daj da okrenemo paradigmu. Znači, mi smo odradili sve što smo mogli, ne napravići veliku štetu, a ne ulazići u sukob sa NATO paktom. To je ključna stvar. Jedna od stvari jeste da nas nekako Kurti uvuče u sukob sa NATO paktom, ali čini mi se da je naša politika tu vrlo jasna. Zanimljiva njegova poslednja provokacija, to je odlazak na sever Kosova, ja bih to rekla u tajnosti izvečeri, jer ne zna se ni zašto je bio, nije zvanično objavljeno, ali je bio na severu Kosova. Kako to tumačite? Ma to smo već viđali Tačija na Gazi vodama i to. Znate, to su sve te provokacije koje treba da pokažu Srbima da nisu svoji na svome. Kako on ima kontrolu nad njihovim životima, kako on je taj koji može slobodno da šeta ovde, onde. Znate, to su sve dečije igre. Suština je mnogo nezgodnija. A to je ono što žele da verifikuju državnost Kosova i njihovih institucija mimo Briselskog sporazuma. Mi smo participirali u institucijama imajući u vidu Briselski sporazum. I kada smo izašli iz institucija, mi smo to uradili zbog implementacije Briselskog sporazuma. Sve ovo sad, te, ne znam, 20.000 potpisa koje Kurti u svojih poslednjih 8 tačaka traži da se peticija napiše, pa će onda oni da pokrenu proces izbora i tako dalje, je u stvari pokušaj iza leđa svih onih dogovora i neimplementacije Briselskog sporazuma da se verifikuju te institucije, da Srbi participiraju. Eto, ne treba im zajednica srpskih opština. Vidiš da učestvuju u institucija, vidiš da je demokratski sistem legalan, legitiman, kako bi to odmah oduševljenje na Zapadu i tako dalje. Nisu naši odbili da učestvuju u tim lokalnim izborima, pa smo dobili ove nakazne predsjednike opština, kao što je i cela tvorevina, nego zato što ne poštuju Briselski sporazum koji podrazumeva samo s njegovim poštovanjem. A to je potpuno zaboravljeno. To što vi kažete, to se potpuno ne spominje. Evo i sad Evropska unija. Podhitno izbori. Šta podhitno izbori? Pa podhitno zajednica srpskih opština. Šta podhitno izbori? Gde je to zajednica opština podhitno? Gde je to da duge cevi se povuku sa tog prostora? Sad Kurti s novim tačkama, on će da smanji prisustvo, a će oni procenjivati koliko prisustva treba dok se to... Šta, ko si vreti? Da, predlog je na 15 dana da procenjuju koliko prisustva treba, a njihova policija po Briselskom sporazumu ne bi smela tu da bude. To je jedan, znači, to je toliko bezobrazluka na malom prostoru, što kaže i u kratkom vremenu, da ja nisam siguran, znate, naša država čini sve što može, to je za Nobelovu nagradu za mir. To nije za izjednačavanje sa jednim brutalnim nasilnikom i teroristom. Ovo su teroristički akti koje Kosovo preduzima, ta nakazna tvorevina preduzima nad srpskim narodom. To je čisti terorizam. Državni, kvazi državni, ja bi novi termin, kvazi državni, jer to nije država. Ali to što oni rade je poruka, politička poruka delovanjem instrumenta sile te kvazi države. To je terorizam i poznato, recimo ima poznato je državni terorizam, ovde je kvazi državni terorizam. I evo ideja za ove teoretičare terorizma da ovde, jer to je sad, sve ovo što oni rade je totalno novo. Nepoštovanje međunarodnih prava, pregovarača, druge strane, nasilje, ovo sve u izmenjenim okolnostima međunarodnim bi palo kao kula od karata, jer je ovo nasilje, direktno nasilje da se prihvate neke stvari koje su neprihvatljive. To nije želja za mirom, za stabilnošću, jer bilo bi ravnoteže, bilo bi mere u svemu što se radi. Ovde je, znači, nepoštovanje našeg naroda nastavljeno iz 90-ih ničim opravdano. Znači, mi ništa nismo uradili da bi zaslužili bilo kakve kaznene mere bilo koga, ali oni gledaju da te svoje greške i dalje nameću nama na nos brutalnom silom i mislim da je to nešto što nije više u nadležnosti predsjednika Srbije i srpske države. Ovde se radi o ljudima, ljudi imaju svoje reakcije, to ne može se iskontroliše. Na kraju krajeva šta im se dešava danas u Briselu, u Parizu i tako dalje, što ne spreče to.
ajde, sprečite nepravdu koju ljudi osjećaju, pa nemojte da hapsite hiljade ljudi tamo i da ih tučete. Ako je to tako jednostavno. Hoću da kažem, a ovde se radi o direktnom pucanju u ljude, ničim izazvani što mirno protestuju, što se ne slažu sa ropstvom kojim se nudi kao rešenje. E, to su ti veliki problemi koje međunarodna zajednica ne želi da se suoči s njima. Oni svi žmure. I samo prate iz te departmenta... Da li žmure ili prosto sprovode ono što su zapravo Kosovo i njihova tvorevina? Pa naravno, mislim, žmure. Zato i žmure. Žmure na sve ovo što... Imamo danas zanimljivu informaciju. Sad da je Norveška donela odluku da zatvori ambasadu u Prištini. Pa to smo pročeli, ja moram priznam, nisam ušao dubinski. Zašto se to desilo? Vjerojatno da ima neki razlog. Ne verujem da je zbog podrške Srbije. Mislim, to... To sam siguran. Pa verovatno zbog eskalacije. Mislim, verovatno se brinu za sebe. Verovatno brinu za sebe ili imaju neku drugu paklenu ideju. Ne znam, mislim, ide ćemo, ajde, šalim se malo. Znate šta, mi možda mi malo i grešimo u pristupu. Možda smo zaista mi krivi. Znači, možda bi trebali da pošaljamo nekog ko može da urazumi Kurtija. A recimo, imamo njegove prijatelje ovde koji su glorifikovali dolazak Kurtija na vlast. Da ne pričam bez veze, mislim na Đilasa i ne Vuka Jeremića. Da sam očekivala sad neku ratnu priču i baš se onako... Kako ne, Vuka Jeremića i Đilasa koji su aplaudirali i rekli su da bi najviše na svetu volili da dođe Kurti, zato što je to jedan razuman, demokratski nastrojen čovjek i da bi bilo idealno kada bi mi njega imali u Srbiji, a da nemamo Vučića i ne bi bilo problema. Sad možda oni znaju nešto što mi ne znamo, mislim, verovatno su jako pametni, pa bi ne bi bilo loše da njih pošaljamo nenaoružane, da odu lepo tamo u epicentar zbivanja i da dogovore to sve, da spreče da se ubijaju Srbi, da Kurtiju kaže daj druže ti si demokrata, mi smo navijali za tebe, glasali smo za tebe, pomagali ti, daj bre smiri se. Mislim, da vidimo da li je to tako. A ne, oni će sada da rade nešto drugo, blokirat će autoput da ljudi ne mogu da se voze i niko neće da ih bije, mi nismo Francuska, evo sad je spomenuo Dejan. Da, nismo rekli sad se dešava i u Francuskoj, su ozbiljni nemiri i nemiri su protiv nasilja policije, a u Briselu su trenutno nemiri gde se upravo održava konferencija. Znači, non-stop nemiri, non-stop biju narod, to je ta demokratija, a nas kritikuje. Zato mene to onako kao čovjeka ovde iritira. Mi sve radimo da ne dođemo u situaciju da nam neko to kaže, a nama stalno pripisuju nešto, a u Nemačkoj puštaju nemačke ovčare na protestante, kad će da otvore rudnik tamo gde su podigli ove vetroparkove, ruše vetroparkove, ljudi se tamo vezuju, oni ih pakuju, kako to kod nas kaže, popularno marice, ne znam kako se kaže u Nemačkoj, i nose ih negde, nema veze. Znači, mi sve puštamo i ne valja, govoreći ovde, a na Kosovu opet popuštamo do krajnjih granica, iz prostog razloga nam je cilj da ne dođe do sukoba. Ali izgleda da je ovde cilj samo Srbije da ne dođe do sukoba i to je problem. Imamo i predlog albanskog predsednika da se organizuje velika evropska konferencija poput onih koje su se dešavale posle velikih ratova i da se konačno, kako je on rekao, konačno reši problem između Kosova i Srbije. Ba, Rama luta, on čas ima nešto fino, čas lupi nešto. Znači, ali na kraju krajeva vidi se da nešto bih hteo da se dobro desi. Ja tu ne mogu da kažem sad da analizirati sve te predloge koje kakvih dušebrižnika, mislim, ajde njega se i tiče u nekoj meri, jer oni se povezuju, taj Kurti je panalbanista, on je ni njega Kosovo kao Kosovo ne interesuje, interesuje ga izbaci Srbe, pa da onda oni odlučuju autonomno šta će da rade, kako se priključuju Albani, ako mogu da je komanduju, što bi još bolje bilo, jer eto ta snažna kvazi država puna kriminala i korupcije, kad bi mogla da preseli, da okupira Albaniju i da bude sve to kako oni kažu. To je sledeća iteracija. Mislim, oni bi se poklali međusobno kad bi to sad moralo da se diskutuje šta dalje. Ali ne ulazim u to. To šta Rama predlaže može da bude bolje ili gore. To nije njegov posao. Ovde se radi o čistim odnosima. Srbija pregovara uzurpirane deo teritorije Republike Srbije od međunarodnih faktora. Ima rezolucija 1244 po kojoj se to radi. Sve drugo su ništavni dokumenti jer nisu utemeljeni u pravu. Ako važi rezolucija 1244, sve ovo drugo samoproglašenje, unilateralna priznavanja, teško da mogu da važe. A rezolucija 1244 važi jer su predstavnici međunarodne zajednice na terenu. To nigde ne stoji NATO, nego KFOR. To što su države NATO participiraju uglavnom, to je ono što ono je spokojava. Jer praktično onda je to jedno, isto mu dođe.
Ali i dalje se pod zastavom KFOR-a sve to odigrava. Inače bi bila okupacija NATO-a dela naše teritorije. Govorim to zašto, inače da oni sve mogu, oni ne bi pregovarali s nama ništa. Oni ne bi pet minuta odvojili ni za sastanak, ni jedan u Briselu. Oni traže da mi prihvatimo da nam seku jednu ruku, jednu nogu, da budemo bogalji, da budemo bez srca ako je moguće, stavit će nam oni nešto da ne moramo da osjećamo i tako dalje, da ne moramo, ako može sećanje da jedan deo mozga da izbrišemo. Dakle, samo smo na kraju. To je, da, pa negde, možemo da budemo na kraju koliko hoćemo, ali ovo će još trajati, jer bez pravde, bez unetog iole osjećaja za neku ravnotežu, nema rešenja. I to što im se i čini da je rešenje je samo odlaganje procesa i odlaganje dešavanja. Znači, manje od minut imamo, a da sad ostavimo temu Kosova i Metohije, juče je završena obilaznica. Nekako imam utisak da i pored tog ogromnog problema o kome stalno pričamo, imamo i neka dešavanja koja su pozitivne. Imamo stalno dešavanje. Zato i brinemo da se ne iskomplikuje tamo da bi imali ovakve stvari. Za obilaznice koje smo čekali... Imamo Expo prethodne nedelje. Imamo Expo. Imamo pre neki dan. Da idemo na Expo. Da idemo pre dva dana je otvoren Hans Grohe u fabrika. Ne znam da ljudi znaju, Hans Grohe je najveći, najbolji proizvođač ove, kako se zove, nije bila tehnika, nego... Slavine. Znači, najbolja na svetu. Znači, i to stvorilo kod nas. Znači, u ovom vremenu. Pa mi ne smemo takve stvari da gubimo. I zato smo mi nervozni. Zašto neko dozvoljava da ovakav bude haos? Ajde da završimo na ovom mestu. Relativno je pozitivno. Pa pozitivno je. Poštovani gledalci, bio je ovo Fokus. Budite sa nama i u ponedeljak u isto vreme na isto mesto. Prijetno.